Dragi moji prijatelji, veliki pozdrav. Moji lunatori sa Lunatube YouTube kanala. Večeras sam htjela da snimim video uživo, da pričamo jedno sat vremena i da vam pričamo o temi o kojoj sam pričala na mom drugom YouTube kanalu Luna, koji se zove Posle moje bolesti i posle moje operacije u stvari. I zašto ne verujem doktorima, iz mog iskustva sam ispričala par mojih priča, imam ih 1000, verujte mi, i ne da ne verujem doktorima, nego prosto život me ne učio da im ne verujem, jer ima divnih lekara, naši lekari su stvarno fantastični, ima ih super, ali ima i oni koji su prošli kroz fakulteta, da ga nisu ni završili, u stvari ništa nisu naučili, ali u principu desilo se meni više puta da sam imala mnogo, mnogo loše iskustva i mnogo mi je žao što nisam uspela da se uključim na ovaj YouTube kanal, jer mnogo ovde volim da se družim sa vama i da pričam i baš sam htjela da pričam dugo, možda reko sat vremena, jer neki ljudi se naježe kad vide video od sat vremena, a ima ljudi koji vole video da gledaju i slušaju od sat vremena, jer prosto ne moraju da gledaju, mogu da puste, slušaju i mi pričamo i tako. Ja vam pričam nešto interesantno iz mog života, a ima svega, kao što sam rekla u tom videu koji možete pogledati na Luna YouTube kanal. Rekla sam, večera sam tamo snimila uživo jer ovde nisam uspela da se uključim i mnogo mi je žao zbog toga. I rekla sam da stvarno, verujte mi, znači mnoge stvari možda vam se čine kao verovali ili ne, ali zato sam i počela da snimim moj YouTube kanal kao jedan neverovatan život. Život koji, mislim, stvarno ljudi, svašta sam preživjela od smrti do sreće, do uspeha, do pada. 100 puta sam padala dole, dizala se gore. Mislim, ti padovi su stvarno, znate ono, ja sam zamišljala sebi, imam video o tome, kada sam objašnjavala da je život, tako se zove, život je kao sreće koji se okreće, jer kada padnem dole nisko, onda zamišljam sebe da mi je glava u blatu skroz do ovde, znači ono, više snage nemam da se borim, i onda zamišljam taj život kao koji me je spasio, ta žena kada mi je rekla, pogledajte taj video na drugom kanalu, playlista videa se zove Luna, moja životna priča Luna. I to su istiniti događaji stvarno. Kada sam rekla da kada sam skroz dole na dnu, onda počnem da se podižem gore kao i svi vi, tako da se i vi kada se nađete na dnu, da znate da nemate više gde da idete dole, nego taj život koje je kolo sreće, koje se okreće, vi mora da krenete na gore i da se počnete da okrećete. I znači, ja sam jednog trenutka u tom videu sam rekla, baš bih volila da pogledate sve koje to interesuje, zbog toga što sam rekla da kada sam bila toliko puta na dnu i dodirnula dno i osjećala se užasno i teško i depresivno i nesrećno i tako, više nisam žela da idem gore, da se dižem, nego sam uvek žela da ostanem na sredini. Oni koji mene dobro znaju i koji mene poznaju, oni znaju da da ja sam ta osoba koja uopšte stvarno stojim čvrsto na zemlji, uopšte i sa nekim svojim uspisima ne želim da ih stavim na neko veliko, na neku veliku lestvicu gore, zato što smatram da kada čovjek se popne gore, jako on mora da ide dole, jer to je život kolo sreće koji se okreće. Mislim, stvarno, vole bi da pogledate taj video, jer istinita priča kako sam ja se izvukla kada mi je dete umrlo sa 7 godina, kada sam ja totalno doživjela, znači totalno dno, i kada sam totalno, više mi nije bilo do života, ni do čega, kada mi je ta žena, da li je postoja ili ne, ili je to bila sveta žena, ili je to bila na klupi u parku, rekla, život je dete kolo sreće koje se okreće, pa svi koji su dole idu gore, a svi koji su gore idu dole. Znači, ja ću da vam stavim playlistu videa ispod ovog videa, pa vi kliknite na taj link pa pogledajte ako vas interesuje ta tema, jer to su istinite, najiskreniji detalji iz mog života. I nekada se, ljudi moji, pitam da li prosto, da li, kako sam ja uopšte, kako sam živa,
da li je moguće da sam sve to izdržala, što sam izdržala i kako sam uopšte živa, razumete danas, kroz šta sam ja prošla, ali pazite, verujte mi da vi ne znate da ne znate 10% kroz šta sam ja prošla. Mislim, tako, ja sam jedna vodolija, život me je šibo, moja planeta je Saturn i mnogo teška planeta, mnogo dobro ona nagrađuje, ali zato da mnogo iskušenja vas stavlja kroz život i tako. Ljudi, mnogo sam težak život imala, to hoću da vam kažem, pa kao ga interesuje, znači vlogovi kao životna priča, istiniti događaj, stavit ću vam video ispod pa pogledajte. A baš mi je žao što nisam uspela da vam večera snimim video, da malo pričam o novom kanalu, prosto nešto nisam uspela da se ulogujem, nešto YouTube nije dozvolio, ali čim budem imala priliku, hoću sigurno. Ljubim vas i volim mnogo i pozdravim vas, tako da prijavite se na moj YouTube kanal i čujemo se i vidimo.